Lepote ribolova. Svima i dobrodošli u novu epizodu Lepote ribolova. Nalazimo se na nekih 80 km od Subotice, na samoj granici sa Hrvatskom. Kolega Alen i ja pošli smo u bezdan da varaličarimo bucova na tri vode koje prolaze kroz ovo naselje. To su kanal DTD, Dunav i Veliki Bački kanal. Cilj nam je bio da se makar upišemo na svakoj vodi, a u nastavku ćete vidjeti kako smo prošli. Znači ovo je DTD, a? Kakav teren. A, tamo je fuio. Via Bucko. Biće dobro pecanje. Evo nas Dunav, Tisa, Dunav. Zabacujemo. Početna destinacija je bila kanal DTD. Stali smo na prva mesta do Velike brane sa Dunavom, inače ribolovcima poznato mesto za pecanje, koje po nekom nepisanom pravilu garantuje ulov. Pošto sam video da je bucov aktivan i da vija belice, počeo sam da pecam na rapaline voblere sa dekorima poput ovih malih kedera. Znači izbaci se, zabacim metar od njega, provučem kroz njega i ništa. Evo ispred nogu. Evo ga, prvi bucko. Kako je udario površine. Za gornju usnu. O, lep je. Ali je udario, druže, si izviču po štapi. Dobro, i ovaj mali ima usta, realno može progutat. Ne, ja ću probat s manjom barkom ipak. Da dođe, tata. Ali mislim, vidiš, lepa riba. Tu ima ovo jedno 300 grama, 400. Pa da, ali vidiš, dugo čekim. Da. Mislim, malte ne ovakav bucov ti umeri, 300 kimera. Ali mali je, ja mislim ono... Pustimo ovo kastan. Jer ovo nešto treba izgledati. Dobro, bitan je upis. Sad će to krenut. Bravo. Ajmo dalje. Stavimo i tebi fluorokarbon. Pa ajde. Shvatili smo šta nam je falilo. Kako je Alen stavio fluorokarbon, počeo je da dobija prve udarce, pa i ribu.
Voda je bila bistra, čak smo vidjeli sa mosta kedere kako plivaju na površini, a pošto se bucov oslanja na svoj vid prilikom lova, morali smo nekako da zamaskiramo strune. Bos, Bondar. A, vidi ga. Lep ti rodno dođe, Bondar. Lepo je prugut. Fina. To. Sad je šoste smuć, štuka, bas. Idemo redom. Tu ti pod nogama udaril. Mijenjao sam leptire ne bili našao onog pravog. Sljedeći je bio crni leptir od Blue Foxa veličine 1. Evo je. Evo, bravo. Samo sad biti malo ovo bravo. Snimaš? Snimam. Evo, vidi ga. Na lepura. Na lepura. Crnog. Lepura, ja ga. Ovo nije... Ovo je drugo. Jeste? Jeste. Jo, bucko mali. Tebe smo čekali. Ha ha, opa. Stani. Nikad ne bi stavio. Ode. Nema vez doći drugi. A, kako isklizno. E, veruješ? Ja mislim isto tako, ali... Ne znam, čitao sam negde da ono kad neće ni na što treba. A, nije hteo da se slika. Nema se. A znaš gdje sam ga dobio? De. Tamo sam zabacio baš u ovu prvu rupu. Da. I ne znam, 2 metra sam ga vukao. Na izlazu. Kontam bistre vode, ni ne treba baš možda pretjerano jarke boje. Jer vidi sve. Jao, imao sam udarac. Zatreslo ga malo. Pustila. Haha. Dođi. Tebe ću slikat. Ured na crnu boju, ja ne znam. Čekaj, vratit ću te, ej. Kako je živo. Hoću da ga slikam samo. Neće. A, kak je. Kako, osjetio sam da mi prvo udarilo dalje.
I nastavim da motam i tupličak. Kako se baca? Koliko ovdje je duboko otprilike? Ovdje. Ozbiljno? Tu, a posle kreće dublje. A ti pa tamo koliko je najdublje ovdje? Jako duboko. Ozbiljno? Sigurno osjetiš kad ti prelazi varlica onako iz brze u sporu vode, ono naš ono kao u praznom kodu. E onda zna da udari veliki u tom luftu, da kažem. Huhu. Najviša, ali dobro. Ucko! Viš kako ovaj nema toliko jarka peraja. A, lep je. Svaki udar je gledan. Pozdrav, bistro! Odlučili smo da je bilo dosta zagrevanja, pa smo završili sa kanalom DTD. Sljedeća destinacija je bila reka Dunav. Odo smo sa Dunav, ti sa Dunav. Kanala idemo na Dunav. Opa! Tereni na Dunavu gdje smo mislili da zabacimo, bili su nam udaljeni na nekih 10 minuta vožnje. Tražili smo po nama dobru poziciju za bucova. Ovo mi je bilo prvo pecanje na našem lepom plavom Dunavu. A šta je ovo sunce? Gdje su nje, brate? Gledaj, ovo ima tri. Jeste? Dunav. Ovo preko što se vidi obala, hrvatska granica. Dolaskom na Dunav, Alen i ja smo se rasporedili na dve različite pozicije. Duvao je prilično jak vetar, te nam je otežavao pecanje. Čak je na trenutke pala i po koja kap kiše. Uputili smo se dalje, da vidimo ima li nekih boljih mjesta za lov bucova. Novo mjesto je donijelo nove probleme. Tereni puni velikih kamenja, morali su se naći na putu moje varalici. Tu sam znao da će biti kupanja. Znao sam. Kamen. Dobra. Ropala. Oj, pa mislim, tu je ona, možda bi se... Izrezat ću se na kamene.
življaja. Malo se kupamo. Šta to li ovo? Da ladno. Pazi koja boja. Razlika boja. Ne dao sam šta, onda pričam. Zakačio sam granu neku. Pa vidim varalicu gran. Ma da, grana neka. Bratski ne mogu. Evo, fali mi još. Dobro, možda ću moći. Stop, da mi ne ode neko. Sad uva. Grana. E, sad treba i nazad. Sad bi se i kupo. Vanjika uskočio u četvorku da spasa svoju. Ako je on mogao, mogu i ja. U Dunav. O, već bode. A mora se. Ode. Završavali smo polako sa Dunavom. Vreme se sve više pogoršavalo, pa su i uslovi za pecanje bivali sve teži. Ako ništa, makar smo ispunili cilj da uhvatimo bucova, a i ja sam se malo osvežio u vodi. Pristigli smo i na završnu lokaciju, jedna stvarno prelepa voda koja se vidno održava. Primijetio sam odmah da ima dosta ljudi blizu obale, bilo to pecaroša ili samo osoba koje uživaju u ovoj divnoj prirodi. Izašli smo da prošetamo pored kanala, da vidimo imali kakve akcije od strane grabljivica. U nastavku gledate čari velikog Bačkog kanala. Verovatno primećujete muziku u pozadini.
Zanimljivo je to što samo ovaj put deli kanal od niza vikendica u kojima ljudi uživaju sa svojom porodicom i prijateljima. Ovo kad ima žalosnu vrbu, pa to mi je nešto najjače. Kako god da okreneš na kamenu si. Nakon nekog vremena neaktivnosti, desilo se nešto fenomenalno. Otvorili su branu, pa smo se mogli nadati da će talasi pokrenuti bucova da napada naše varalice. Da, da, da. Da, da. Tu spustili branu, ne? Hoće nam ovo pomoći? Sada, a? Vredi, a? Sad će ga pustiti. Čekamo, evo, verujemo ti. Joj, čuvam se. Pa da. A? To volim čut. Daj sad, da cepimo. Ako muči varka. Juju, sad će biti zezanje. Bacaj. A, i tamo je bio. Opa. Sad ćemo i tamo. Misliš da je bucao? Evo gledaj, gledaj šta je vidio. Ništa, vraćamo se, nema šta. Neki lepur, nešto. Opa.
probat ovako malo drčaviju kašiku. Ćemo da vidimo. Kontam da je sad mutna voda od ovog. Voda mu pravi rad. Ide upis. Šta je? Smuđ? Toliko ima peraje. Jest. Bravo. Idemo, opa. Bucko. Pao je. Šta je došao? Glavinjerica. Ha. Ta glavinjerica, ja mislim da je najbolje da nas radila. Ubedljivo. Fotka. Dobar. Bravo. Dobro. Da. Ima ga, kako ne. Alo. Evo, pecam. A? Nije smuđa, mislim. Pecam. Evo, jeste som, boga mi. Ništa, evo, preko čuva vadi soma. Gde smo mi? Prvo vrata se odkrutno druga divna. Opa. Odlučili smo da pecanje privedemo kraju. Uspeli smo se upisati na sve tri vode koje smo posjetili i što je meni najdraže, ja sam ulovio svoje prve ribe na varlicu, kao i bucova. Bukvalno. I mene. Ne mogu reći da nisu. Ja sam prošao neko što je. Vidiš, tu se ja dobro prošao, ipak. Da. Koliko je bilo toplo pre. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Ako vam se dopao snimak i ako želite još epizoda na sličnu temu, ostavite like, komentar i naravno zapratite za još Lepota ribolova. Bistro!